11. avgust. Ne docni Gospod s obećanjem, kao što neki misle da docni, nego nas trpi, jer neće da ko pogine, nego svi da dođu u pokajanje. Druga poslanica svetog apostola Petra, glava 3, 9. stih. Milost Božja odlaže onaj dan koji gori kao peć po rečima proročkim. Neka se, dakle, zastide rugači koji se rugaju obećanju Božjem i govore gde je obećanje dolaska njegova. Nije Bog zaboravio obećanje svoje, nego su grešnici zaboravili sami sebe, a Bog po neizmernoj milosti svojoj čeka da grešnici dođu k sebi i pokaju se i pripreme se za dan onaj koji se ne ponavlja. Gle, dan onaj nije kao mnogi dani koji se daju ljudima radi pokajanja i pripreme za susret s Bogom. Dan je onaj jedan dan i razlikuje se od svih ostalih dana, jer on ne dolazi za pokajanje, nego za sud. Kao što je sud strašni jedan i neponovljiv, tako je i dan onaj jedan i neponovljiv. Bog ne želi da ko od ljudi pogine. On i nije stvorio ljude za pogibiju, nego za spasenje. Ima li baštovana koji sejući povrće želi da mu se povrće sasuši i propadne? A Bog je mudriji i sažaljiviji od svih ljudi. Jednu želju Bog ima, naime, da se svi ljudi pokaju i od zla povrate. Kako se raduje vinogradar kada mu se uveli vinograd povrati i ponovo zeleni i plod donese, kolika li je tek radost Boga i angela Božih kada se duše ljudske uvele od greha povrate i podmlade od suza pokajanja i donesu plod pokajanja. O Gospode milosrdni i čovekoljubivi, pomozi grešnicima da osete milost Tvoju i sažaljivost Tvoju prema nama, da se osete i da se pokaju. Da se pokaju i povrate sa opakih putova svojih, jer Tebi je slava i hvala vavek. Amin.